da započnemo ovaj vlog. Uglavnom, kao što vidite, sa mnom je Sara tu i mi danas krećemo za Amsterdam. Tako je. Sada smo na aerodromu, kao što ste mogli da vidite, i ovo je moj prvi put avionom. Jej, Sara je uzbuđenija nego Jaš. Ne, nego sam ti prvi put avionom. Snimat ćemo vam sve, nadam se da ćete uživati u ovom vlogu i da će nam biti baš lijepo. Zašto ljudima? Meni stalo neko maše u vlogovima. Vidimo se. Ili jedeš, Saro? Ljudi, mi se sada vozimo autobusom do Amsterdama i pogledajte šta ima u autobusu, kad će ovo biti u našim autobusima. I evo ljudi, nisam vam se javila, ne znam od kad, verovatno od aviona. Jesmo se javljali posle? Ne, mislim da nismo. Ima na Evo je Sara, leži na krevetu i sada smo konačno stigle, znači, u hotel u Amsterdam, jej! Putovali smo od Eindhovena nekim, neću na svetlo, autobusom direktno ovde i onda smo još jedno pola sata pešačile i uglavnom sada smo stigle u hotel, realno meni se baš sviđa soba. Sad ću da vam uradim mali room tour pa ćete da vidite. Ovako, prva stvar koju vidite kada uđete u hotel je zapravo WC, ovde ima nešto, ne znam nija šta, ali sve je u mermeru, znate da ja obožavam mermer, tako da ovo mi se mnogo sviđa. Saro, ne smej se, ovdje imamo neke šampončiće, kupkice, otkud ja znam, nadam se da ćemo dobiti još jer ćemo ovo istrošiti za 2 dana. Onda dobro, tu nam je, wow, ja tek sad vidim da ovdje može kao da se uđe. Ovdje zapravo kao se kupamo, ok, to vas ne zanima. I tu imamo ok, WC šolju, ali imamo i ovdje sa strane, znači sve u mermeru, prelepo. Odmah pored je naša spavaća soba i Sara. Sara na krevetu. Ovaj krevet, ja ne znam koliki je ovaj dušek, ali ovo je predebelo. I dobro, tu sam ja ostavila moj kofer, ovdje imamo jednu sliku. I to je to, ništa drugo nemamo u sobi. Ovdje nam je zatim, pored kreveta, odmah ovaj televizor i ovaj ventilator. I zatim imamo ovdje još jedno ogledalo, zato što naravno moramo da se ogledamo. I tu nam se unutra nalazi ormar, zapravo ovo se skroz zatvara i onda to izgleda tako kao da ne postoji tu, ali glavna stvar, naš pogled, Louis Vuitton. Cijela ova ulica je zapravo u svim tim skupim radnjama u koje mi verovatno nećemo ni ući. A kamoli... Ne ide YouTube baš tako dobro. Ne, što kaže Sara, da mi YouTube plaća, možda bih išla u Louis Vuitton. Nema pa apel. Ali ništa, apel na YouTube. Sad ću da se okupam i onda ćemo da se spremimo i da izađemo malo, pošto je tek, koliko uopšte sati, 7 sati, 6 sati. 6 sati je, a ovdje je dan do 10 do 10. Tako da mislim da ćemo onda da idemo da se šetamo negde, malo da obučemo neke haljine i sandale jer sam se skuvala u patikama. Ali da ne dužim više, uživajte sa nama u vlogu. Ljudi, mi ovdje nismo ni sat vremena, ja sam se već zaljubila u ovaj grad, želim da živim ovdje. Ove sve kuće su toliko prelepe. Saro, kakvi su tvoji utisci? Brate, zanima me ko živi ovdje. I mene isto. Jer imaju sina. Jer imaju sina za nas. Dvojica bi bila. Da, jedan plavušan i jedan crni. Ćao ljudi,
Izgubile smo se. Nismo se izgubili. Nismo. 2 sata tu. Već smo se izgubili. Nismo skroz, ali bukvalno mi ne znamo gde smo, jer su ovde sve ulice iste i želimo da nađemo neku hranu. Želimo da jedemo, nigde nema ništa se Nigde nema jede. ničega, bukvalno nema. Ali evo vidite kako je sve i dalje lepo iza nas, mislim stvarno je sve prelepo, ali snalaženje, ja ne znam šta uleći. Hajdemo da nađemo nešto da Ajde, jedemo. da, snimit ćemo vam kad budemo jele. Da, tako da. Nadamo se da ćemo naći neke palačinke. Molite se za nas. Molite se, molim vas. Gde idemo, Sara? Idemo da jedemo. Šta ćemo da jedemo? Palačinke ako nađemo. Snimaj malo brate ljude što snimaš mene. Pa ti si bitna. I evo kao što ste mogli da vidite, bile smo u Van Gogovom muzeju i sada možda uđemo u ovaj iza Rijks muzej, ali nećemo se sada slikati kod ovih slova I Amsterdam, pošto je prevelika gužva i onda ćemo doći neko jutro, pošto bukvalno nam je hotel na 5 minuta odavde, nemamo baš neki plan, ali vidjet ćemo, naravno sve ću vam to snimiti i nadam se da uživate u dosadašnjem vlogu. Neko mi je stao na sunce. Hvala. Sara odmahne, neki čovjek. Sara je tu, ali ne voli da se snima. Samo da vam se javimo, nisam vidjela da stojiš. Dobro jutro, naš drugi, treći dan, ne znam kako ga nazivate. Drugi zvanično, ali treći kao... Dobro, uglavnom, kao što sam pomenula, došli smo ujutru rano da se slikamo kod onih slova I Amsterdam, što smo i uradile i bukvalno nije bilo nikoga, tako da ukoliko dolazite i želite da se slikate, morat ćete da poranite. Verovatno idemo u Madame Tussauds muzej, to je neverovatno nego 100%, tako da sve ću vam to snimiti i ostanite nadalje sa nama.
Staru, kad nismo već otišle sad u kuću Ane Frank. Evo. Sedi, odmori se. Gedraaid beneden. Šta je ovo? Ajde sve da kupimo. Ne želim para, nema više. I evo samo da vam se javimo sa Rembrandtovog trga, jedemo nešto iz Tigera, pošto je 1 evro, nema pare. Zdravo, dragi gledalci, još jedan lep dan u Amsterdamu. Evo, završite Sara. Žedemo, lepo je, jedemo, mi se samo snimamo da jedemo, ali mi ne jedemo toliko, mislim to samo s vama činim. Bile smo u Madame Tussauds muzeju i baš je lepo, kao što ste mogli da vidite, vide... Muža. Koga? Justina? Da. Eto, snimat ću vam tu još kad se budemo šetale, pa se vidimo. Ćao. Sara, šta jedeš to? Jabuke. Jabuke, čips od jabuke. A snimi još. Ja jedem ovo kao galete sa crnom čokoladom, ali mnogo je dobro. Nije specijalno, generalno možete u Maxiju da kupite, jer sad snima to. Slatka je kesa. Zdravo, dragi gledalci. Čisto da se zna da je bila na ovom putovanju. Ja sam bila isto u Amsterdamu, da znate, pošto nema nijednu sliku zajedno. Pošto nemamo zajedničke slike. Da, tako da i ja sam bila tu, ćao. Kod mene u kafiću ili dešava. Ćao ljudi, samo da vam se javimo, verovatno vam je malo mokar sad objektiv, to jest ne znam da li vidite baš dobro, pošto ovo iza nas sve vreme ovako prska i prelepo je, baš je osvežavajuće, pošto danas je najtopliji dan od kad smo ovde. Popele smo se sada na vrh ovog Nemo muzeja i prelepo je, stvarno mnogo je lep pogled i baš je onako lepo da se sunčamo i malo opustimo, pa ćemo kasnije opet idemo da se šetamo. Kao što ste mogli vidite, išle smo do muzeja Ane Frank, ali nismo ušle pošto se karte kupuju samo online i to morate 1-2 meseca pre nego što dođete, što mi naravno nismo znali, onda smo tražile par dana pre polaska.
ali uglavnom nismo uspjeli da ih nađemo i sad smo ovdje pa vidjet ćemo da ćemo posle da završimo. I evo samo da vam se javim, ovo je naš posljednji dan ovdje, sutra putujemo. Kao što ste mogli da vidite, opet smo išle u Stedelijk muzej ili kako god da se izgovara, jer jučer nismo stigli da posjetimo onaj podrum jer kao zatvorilo se. I onda smo danas opet išli, ali nema veze pošto je ispod 19 godina besplatno, tako da svakako smo samo mogli da uđemo. I onda smo išli da vidimo ovaj Beginkhof koji na našoj mapi izgledalo kao da je neka ogromna bašta, park i slično, ali je zapravo samo kao dvorište od nekih kuća, ali svakako slatko izgleda kao što ste vidjeli. I sad treba da idemo na boat trip, jedva čekamo, Sara je jako uzbuđena. I eto, onda ćemo to snimiti i posle ne znam što ćemo da radimo, verovatno ćemo ići po nekim radnjama i to, pošto smo za ovih 5 dana sve apsolutno obišle. Nemamo nikakve nešto specijalne atrakcije, ali eto, šetat ćemo se tu po centru i da, uživajte! u Eindhovenu. Žao nam je što se vraćamo. Jako. Bilo nam je lepo i tako nam ste uživali sa nama. I eto, tako pozdrav. Napišite da otvori YouTube kanal. Nadam se da se svidio ovaj vlog i ako jeste obavezno lajkite, šerite, komentarišite i subscribe-ite se dole na moj kanal. Zapratite obavezno Saru da vidite kako sam je predivno slikala ako okači nekad neke slike. Ljubimo vas, ćao!